Dragi moji, danas sa vama želim da podelim jedan duhovni koncept iskazan u jednom biblijskom stihu koji je meni jako značio u početku mog duhovnog života, a znači mi i danas. Ali prvo hajde da poslušamo šta piše u drugoj poslanici Timoteju glava 3. Svo je pismo od Boga dato i korisno za učenje, za ukoravanje, za popravljanje, za poučavanje u pravednosti, da bude savršen Božji čovjek pripremljen za svako dobro delo. Iz ovog stiha saznajemo da je Sveto pismo, odnosno Biblija, nadahnuta Bogom i da nam je Bog dao kao svoju istinu. I zato se i dešava da dve osobe čitaju isti pasus iz Svetog pisma i doživljavaju sasvim različita unutrašnja iskustva, jer to nije knjiga koja se čita kao i svaka druga knjiga. Pošto je Biblija tako čudnovata knjiga, prepuna mudrosti, želim da obratim pažnju na par stihova danas, pogotovo na jedan, koji su meni značajni, mada ih je stvarno nepregledno mnoštvo. Ali ovo je nešto što je meni onako značilo puno i dan danas mi znači, to je poslanica Galatima u kojoj piše: ne varajte se, Bog se ne da obmanjivati, jer što čovjek posije, ono će i požnjeti. Dakle, uzročno-posljedični zakon. Nekad je zanimljivo posmatrati kako neki od nas umeju ovo da zaborave. Život i obaveze svakodnevne učine da nekako to smetnemo sa uma, pa se ponašamo kao da nas nikad niko ne gleda niti prati. I onda imamo običaj da se opustimo, da radimo svašta, da govorimo svašta, da mislimo svašta. Kad prođe neko vreme, uplašiš se sebe i za sebe kad se setiš svog opasnog nemara ili se naježiš u strahu za druge kad uvidiš šta čine samima sebi kada drugima čine zlo. A vidite, Bog zna svakoga od nas. Njegov je lik u dubinama svake ljudske duše. On sve posmatra i sve čuje šta se dešava. I možda možemo prevariti mnoštvo ljudi, možda možemo slagati i sebe da je u redu to što ili tajno ili javno radimo, ali Boga ne možemo nikada prevariti. On je sve prisutan i sve videći. Psalmopojac car David kaže u psalmu 139: kuda bih otišao duha tvoga i od lica tvoga kuda bih pobegao? Da izađem na nebo, ti si onde. Da siđem u pakao, onde si. Da se dignem na krilima od zore i preselim se na kraj mora, i onda će me ruka tvoja voditi i držati me desnica tvoja. Ni mrak neće zamračiti od tebe, jer si ti stvorio što je u meni. Sastavio si me u utrobi matere moje. I vidite, još u tom otvarajućem poglavlju na početku Biblije, u prvoj glavi knjige Stvaranja ili prve Mojsijeve knjige, suočavamo se sa tom strahovitom, malo i zastrašujućom činjenicom da ni jedan greh ne može da se desi van Božijeg najdubljeg uvida, ni greh, ni vrlina. Bilo šta što mislimo, govorimo i činimo. Sećate se kada su Adam i Eva grešili, kako je izgledalo da Bog nije prisutan, da je on negde otišao. A on je zapravo sve detaljno posmatrao. I to je nešto što uvek treba imati na umu. Ne možemo raditi svašta,
i ne očekivati posljedice. E sad, ako nam je sve jedno kakve će posljedice da budu, onda u redu, možemo da radimo svašta. Svaka naša misao, svaka reč, svako naše delo ima svoje posljedice. Nemoguće je da ih nema. A mi neprekidno mislimo i govorimo bez mnogo obraćanja pažnje na to. Pa čak nekad ni delima, ponašanju, ne dajemo dovoljno pažnje. Posljedice naših misli, reči i dela mogu biti dobre, povoljne za nas, a mogu biti opasne i razorne. Dakle, ako vam je svejedno kakve će biti posljedice, ako ste spremni da se suočite sa onim razornim, onda radite šta god želite. Ali ako želite da se suočavate sa dobrim, povoljnim posljedicama, onda mora da se vodi računa, da se bude pažljiv i da se bori, da se prevazilazi nemarnost. Ne možemo biti grubi, neljubazni prema drugima, agresivni u ponašanju i očekivati da ćemo živjeti miran i skladan život. Ne možemo govoriti ružne stvari o drugim ljudima i očekivati imati skladan život. Ne možemo sejati mržnju u živote drugih ljudi i očekivati da ćemo požnjeti radost i mir. Ne možemo druge ljude u lice nazivati imenima i omalovažavati ih, a ovamo očekivati da ćemo živjeti sklad i radost. Čuli ste, Bog se ne da obmanjivati, jer Bog nije tako kreirao ovaj svet. Nego šta seješ, to ćeš i požnjeti. Čak nije važno, nije presudno, nijako smo iza leđa gadni prema nekome i iznosimo neke ružnoće, to jest ogovaramo. Čak pogotovo ako prenosimo laži i neproverene izmišljotine o drugima, pretpostavke neke, neproverene. Dakle, ti ljudi ne moraju nikada saznati šta ste vi pričali. Ali vi sejete u sebi specifične emocije. A sejete ih i u drugima sa kojima razgovarate. A ta stanje će uzrasti i doneti vrlo gadan plod u vašem životu. Pa ćete se onda pitati, pa ja činila dobro, a vidi kako mi se vraća. Mora da se nešto u prošlosti radilo, koje kako. Ako smo neprijatni i neljubazni, očekujemo da će neprijatnost i neljubaznost doći i na naša vrata. Ako ste milostivi i prijatni, znajte da će nekad neki ljudi biti milostivi i prema vama. Ako ste velikodušni, neko će nekad biti velikodušan i prema vama kad vam to bude potrebno. Kad je to u skladu sa Božjim promislom. Sećam se kad god nam se dešavalo nešto loše, znate šta su nam govorili duhovnici u Ovčaru? Pa kažu, to plaćaš neke grehe iz prošlosti koje si očito zaboravila. Ne žesti se, nego strpljivo podnosi. Ne možemo saditi jabuke i očekivati da će da porastu pomoranđe. Dakle, to ne može u fizičkom svetu, ali ne može ni u duhovnom svetu. Bog je kreirao ovaj svet da funkcioniše tako, na taj način i po pitanju praštanja. Jedini uslov da bi nama bili oprošteni mnogobrojni gresi pred Bogom jeste da mi oprostimo drugima. I ne može se izbeći taj zakon, nemoguće je. Čak se tako i molimo, oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Dakle, čak i tražimo to od Boga, da nas tretira na taj način, sa tim uslovom, a onda ne praštamo drugima. Dakle, samim tim od Boga tražimo da nam ne oprosti, nego da platimo punu cenu za njih. Često se dešava da radimo svašta. Hoću reći, mnoge grešne stvari. I mislimo da to nije bitno.
Mislimo, pa drugi radi i gore. Pa ih Bog, vidiš, ne kažnjava. Ali mi ne znamo kakvo je kome stanje u duši. Da li je neko već u unutrašnjoj kazni? Tako što je dobio užasno stanje u duši. Mi ne znamo jer sve ocenjujemo površno iz polja. Unutrašnja stanja su najveći blagoslov i najgori pakao koji nas može zadesiti. I nisam primetila da je blagoslov i sklad u tome imamo li ili nemamo para. Naravno, mora da postoji novac kojim ćemo plaćati svoje životne obaveze, ali neki put se toliko na tome insistira da je to presudno i da količina novca jeste ta koja daje blagoslov i sklad. Ali ni jedan mudar čovjek ne govori o tome. A ni sveti spisi nigde to ne povezuju, nego govore da je najveći blagoslov i najgori pakao u unutrašnjem stanju. Mnogo je očajnih i beznadnih i među bogatima i među siromašnima. Mnogo je i bogatih koji su izvršili samoubistvo. Radost, sklad i mir ne zavise od samo količine novca. Kao što sam rekla, kako mogu očekivati sklad i mir ako sam neljubazna i sejem neprijatne misli i mržnje, emocije u živote drugih ljudi? Govorim ružno o njima, ponašam se ružno prema njima. Možda ne uvek, ali dovoljno često. Ako nismo činili dobre stvari u mislima, rečima i delima, koje automatski donose sobom radost i mir. I ako nismo učili zahvalnost i sticanje zadovoljstva životom dok smo u besparici, onda nećemo imati ispunjenje i zadovoljstvo čak ni kad se obogatimo. Biće nam dobro neko vreme, a onda ćemo se vratiti na svoju staru bljuvotinu, na isto stanje duha i opet će nam početi nešto smetati ili nešto ili neko. Stanje duše je ono koje određuje da li smo srećni i ispunjeni. Dakle, stanje duše, a ne imovinsko stanje. Blagoslov je u unutrašnjem blagoslovenom stanju mira i radosti. Sve je tako suptilno povezano. Sve ima svoju duboku logiku. Mnogi od nas su otupeli i nemaju više unutrašnje suptilnosti da bi osjetili i doživjeli to tanano platno, tanano pletivo Božje mudrosti koje je utkano u svaku poru ovog života. Ali ako to ne osjećamo, to ne znači da ne postoji. To samo znači da smo mi iznutra otupeli. Život nije otupeo, on je savršeno logičan, tačan i oštar. Sve je uzročno-posledično. Svaka naša misao, svaka reč, svako delo nosi svoju posljedicu. Bog se ne da obmanuti. I zašto kažemo Bog se ne da obmanuti ako se tiče naših dela, misli i reči? Pa zato što je čitav svet njegova kreacija. Njegove energije drže sve ove sile prirode na okupu. Pa i naše telo i naš život na okupu. Njegova volja čini da smo mi živi i da čitav svet postoji. On je u svet utkao svoju volju kroz svoje mnogobrojne zakone, a uzročno-posljedični zakon je jedan od njih, taj šta seješ, to ćeš i požnjati. Eto toliko od mene danas i želim svako dobro, ispunjenje i mudrost u Gospodu Hristu.